Milo Đukanović pokušava da zaustavi slobodan pad svoje partije, igrajući na rusku kartu, napisao je na svom Twitter profilu predsednik Republike Srpske Milorad Dodik. Pionir dovođenja ruskog kapitala na Balkan, setio se da Rusija ima neke druge zastupnike na Balkanu, kaže Dodik. On smatra da plašenje Evropske unije Rusima i uletanje u voz antiruskog raspoloženja Đukanoviću ne može pomoći da preživi politički,